Aleksandra, poštovanje. Poštovanje. Dobrodošla i hvala ti i negde... Uvek! ne mogu da opišem rečima koliko sam dobijem snage kad samo da te vidim, a te kad progovori se, to je posebna priča. I eto, zanimljivo, eto ti mučiš muku sa svojim stvarima. I opet si stigla pre mojih trkača ovde na predavanje, iako oni trče stotine kilometra. Pa ja ti kažem, ja sam ko ne puš, brže ka cilj. Pa ne znam, mislim da ne bi ja to poredio, mislim da to gigantsko srce stiže prvo, a ovo drugo... Što bi rekao Prota, dok je ljubav živa, jeste, čovek jeste, je živ. Jeste, jeste. Hvala ti puno. Današnja tema će biti nauka na drumu Marka Kraljevića. Apsolutno da. E sad, racionalni mozak bi pomislio kakve veze ima Marko Kraljević sa naukom. Sve veze ima. Pa izvoli, hvala ti. Ti kad budeš znao kako su voleli Marka Kraljevića, kako su se divili Marku Kraljeviću. Evo, ja odmah mi oko zasuzi, nema lepših reči od reči i Nikole Tesle, Milutina Milankovića i naravno našeg Mihajla Pupina, upravo o Marku Kraljeviću. Tamo gde vidite, oni nisu bežali, oni su ga gledali u središte, tamo laži nema, tamo istina veća od realnosti i moram da vam kažem moje poslednje otkriće. Evo, ja gledam pismo, idu suze, vidim Nikola Tesla piše Srbin u Americi. On je ktitor zajedno sa Pupinom jedne crkve u Geri. I piše bogatom Srbinu koji je najveći ktitor. Rekao bih vam, pa vi ste moj najbolji prijatelj. Nemojte mi zameriti, ipak je to sveti Nikola. Ipak je to sveti Nikola, koji nam je antrak da tako nešto, takav jasan putokaz ne vidimo. Slava Nikole Tesle bila je sveti Nikola, mala gospodina, slava Mihajla Pupina. O tome su pisali kao poete. Zašto kažem nauka na drumu Marka Kraljevića? Pa nisu se za činjenicama mnogo osvrtali. Bili su duhovne poete. I ja opet govorim i molim vas, Dalibore, nemam kod sebe, ali pre nego što uđe među korice, bit će na tvom mailu, on je kriv, mora da ostavi taj bukvar. Tesla umire, šaljem FBI, koji ne šalje skoro ništa, ovo šalje i pišu. Umire, nalaze ga sa knjigom na grudima. Knjiga otvorena na strani, Smrt majke Jugovića. To je poslednja pesma koju je Nikola Tesla čitao, Smrt majke Jugovića. Prva za naš bukvar. Nikola Tesla na engleski prevodi pesmu Marko Kraljević i Musa Keseže. Pita na engleskom, amerikanski, kako on kaže narod. A on je veliki, ali ne samo kao junak. Znate li vi šta je čojstvo? Da vam objasni Marko Kraljević. Kaže ja o meni do Boga miloga. Zar pogubih od sebe boljega? Isidora Sekulić kaže nema većih stihova. Nikola Tesla ih prvi prevodi na engleski jezik. Kaže Milutin Milanković, pa imao sam 6 godina. Kada mi otac čitao pesmu, a meni Marko strašan crni nokti, crne oči počnem da jecam. Otac kaže, Milutine, mali si, neću ti više čitati pesmu, porasti. A ja legnem, a umesto snova, reči, pesme, nađem svog oca i ja njemu sa 6 godina. Počnem da govorim pesmu
Marko Kraljević i Musa Keseže. Zamislite, moj otac počinje da plače. Više mi nikada nisam rekao da sam mali za neke stvari. Treća pesma u bukvaru, pesma koju komunisti nisu dali, to je srad. Milutinov da se objavi, pita ga prijatelj, je li Milutin, je li vreme za kanon? Nov, a Milutin mu kaže, vremešan. Ama vreme je za Marka Kraljevića, ne za kanon. Dao je već kanon osunčavanja i piše maestralni rad Smrt Marka Kraljevića, koji komunisti nisu dali da se objavi na 23 strane. Ja šaljem rad mom prijatelju, profesoru na fakultetu književnosti. On me zove i pita, je li Aleksandra, ko je ovo pisao? Ja kažem, Milutin Milanković. Aj bre, Aleksandra, pa ko je ovo pisao? Ovo je najbolja književna teorija koja postoji. Pa, Milutin Milanković. On bez daha. Vi ćete čitati. Vidjet ćete kako čudo je napravio Milutin Milanković. Poslednje što piše je Smrt Kraljevića Marka. Poslednje što piše Pupin pre smrti par mjeseci čudesa nese o Filipu Višnjiću. Tesla umire sa pesmom Smrt majke Jugovića. Mi nemo pojma. Pupina budi čelik Srbin, brate Srbine, ja to ponavljam, a nikada ne ponavljam kako su ga predstavljali sveštenici, a evo ga Marko Kraljević našega vremena. I Pupin bi izlazio i govorio. Ili bi ustajao teško, ja, i njega mučeše noge, Teslimo teoriju. Giht, a nije giht. Srce, ali nije ni srce. Šta je, ne znamo mi danas. Nije znao ni Pupin, kaže, a ne može nogama da se dobiju sve trke u životu. Ja sam moju dobio glavom. U Americi pobedio sam i bio sam prvi svojom glavom. I ja vam kažem da je ta glava oslonjena na epsku tradiciju. Piše Nikola Tesla. Pazite, on piše, mi to ne znamo. Majka me vaspitavala istim rečima koje majka Jevrosima govorila svom sinu, Kraljeviću Marku. Nemoj, sine, ti suditi krivo ni po babu, ni po stričevima, već po volji Boga istinoga. Bolje ti je, piše Nikola Tesla, izgubiti glavu, nego svoju izgubiti dušu. Zašto mi to ne znamo? Što nisu bukvar ove reči? Dalibore, ja tebe pitam, ti kaži, ne znam, trebalo bi. Ne znam, ali bi trebalo. Nismo bili spremni. Nismo bili spremni. Zašto je nauka na drumu Marka Kraljevića? Ne samo zbog njihove ogromne ljubavi prema epskoj tradiciji Marku Kraljeviću, nego i oni su prkosili. Prkosili su, a Milutin Milanković je ozbiljno prkosio. I njegov kanon, i njegov kalendar, i njegova teorija o klimatskim promenama, sve je prkosilo. Ali on je išao hrabro. U jednom trenutku je rekao, ali ja to znam. Ali ja to znam. Kako znaš, Milutine? I on objašnjao. A, bio sam u samnici, Nemci me stavili, a nije bilo prozora. Nemam gde da gledam, nemam nebo. Nađem ja neki kamenčić. I crtao sam zvezde, sve mi je bilo jasno. I razdaljena među zvezdama i njihov sastav. Pa rekao, Milutine, Bog je došao u tu tvoju zatvorsku ćeliju. Znate koliko su oni u tome bili snažni. Ja uvek ovako se prekrstim i kažem,
neke mi je večna slava i hvala. I hvala im. Znate kakvi su Srbi bili? To ću vam reći. Nikola Tesla, ja smem to da kažem, putujem sa Pupinom već 15 godina, koju u autobiografiji piše cilj mi je da se borim za pravo, pravdu i slobodu srpskog naroda. Verujte mi, ako čitate ono što je uglavnom prevedeno, što piše Nikola Tesla, pa on je bio Srbenda, čak i u odnosu na Pupina. Piše Nikola Tesla to što sam o zmaju napisao, a već je to za srpstvo od svega što uradih o elektricitetu, već je to za srpstvo. Piše mu sestra Marica, najmlađa, omiljena. A brate, čitala sam u srpskom srbobranu prevod tvog eseja o zmaju i ona kaže, a već je ti je to za srpstvo od svih velikih naučnih dela, a mogu Hrvati svoje roge use kad to vide, pa ne mogu te više svojim zvati 1896. godina. I gde smo se pomerili? Nigde. A zbog neznanja se nismo pomerili nigde. Piše Nikola Tesla. Teolozi se ne bave time, a trebalo bi. Piše Nikola Tesla. Prve svetlosne senzacije dobio sam u crkvi svoga oca. Sve čudesno u njegovom izumiteljstvu su njegove svetlosne senzacije. E, u crkvi svoga oca. Znate, ja sam mu pomagao. Svaka jutarnja, večernja služba, svaka liturgija, ja sam bio u crkvi svoga oca. Mi danas od njega pravimo budistu i marsovca, a on je bio pravoslavac i bio je Srbin. Kaže, piše, ja čitam, a opet suze, ja čitam i suze i to vam tako ide zajedno. Piše, bole me kolena, svaki dan ja se molim molitvama kojima me naučio moj otac kada sam bio dete. Znate kakva teološka razmatranja? Reći ću vam koja je velika nepravda i ponovit ću najbolju, najistinitiju rečenicu njih nema laganja. Njihove briljantne umove prekrio je moralni obrazac srpske tradicije. Zbog toga je nauka na drumu Marka Kraljevića. Tesla umire, sahranjen kako je želeo. Po pravoslavnom običaju, vi ako kucate sahrana Nikole Tesle, vidjet ćete, Amerikanci ispuniše. Prvo idu srpski sokolovi, violinista svira najbolnije tamo daleko. Teslina želja da violinista svira tamo daleko. Ja imam imena sveštenika. Ludi Titoista, Sava Kosanović. Sin one divne sestre Marice, vadi ga iz groba i spaljuje ga. Ni to što imamo urni nije Teslina želja. To je nasilništvo, titoističko, komunističko, najgore vrste. Kaže mi prijatelja, šta hoćeš? A Milutin Milanković enoga na srpskom pravoslavnom groblju udalju. A reko, jeste, sahranjen u sred noći. U sred noći. Da mu pomen ne ide po danu, nego u sred noći. Pupin, koji dade za Srpsku, bio prijatelj. Blizak prijatelj danas dva sveca. Svetog Martarija Uskokovića i svetog Nikolaja Velimirovića, nema krst na grobu. Dade sve za krst časni i slobodu zlatnu, ali krst na grobu nema. Nema. Ja moram da kažem i reći ću svaki put. Nikolaj Velimirović, kad je bio episkop, Pupin umire, a on kaže, upoznao sam mnoge velike ljude. Jednu gromadu, jednu stenu zvala se Mihajlo Pupin.
Hvala ti, sveti vladika, video si i bio si prijatelj sa čudesnim čovekom. Danas ćemo reći ne sveti, a sveti, ali po svim svojim trudovima, po onome što je pisao episkop Nikolaj, kaže novinara, brada mu se trese. Mihajlo je preminuo, znate. Do kraja svog života Nikolaj i se molio za Pupina. Pri svakoj poseti crkvi išlo je Pupinovo ime pod nebesa i to je bio njegov način da mu se oduži. I odužio se. Piše Pupin u pismu Nikoli Pašiću. A što zovete Nikolaja Velimirovića? Pa zar ne vidite da je on sveti Sava našega vremena? Piše u pismu Nikoli Pašiću. Ni to pismo nemamo gde bi trebalo da bude. I ja kažem ono gde mislim, priča mi čovek čiji je deda drugovao sa Pupinom. Ali Aleksandra, on se skidao do pola na imanju, radio teške poslove i je u pasulj. Pa rekao, znam. Pa moj deda nije verovao da je on naučnik. Pa nije skoro niko verovao da je on naučnik. Zbog jednostavnosti dobio je jedini. Dalibore, ovo je za vesti. Dobio je jedini u istoriji Amerike. Nije Tesla, nije Edison, samo Pupin. Sve tri medalje za nauku. I John Fritza i Edisonovu. I medalju svih udruženja elektroinženjera. Pa nije niko do Pupina. Odužili mu se jesu. Američka vojska mu se odužila. Njemu su dali pravo da 1917. u New York Timesu kaže Amerika ulazi u veliki rat. Zar ne vidite? Njegov kraj je bliže nego što je njegov početak. Mi nemamo pojma. E, sad vam moram reći, i opet ću reći 1000 puta, zove ga Nikola Pašić posle Velikog rata u Pariz na Parisku mirovnu konferenciju da pomogne da se ispune uslovi. Pupin odmah dolazi, ali treba mu pasoš. On je akademik, 3 akademije nauka, on je profesor Kolumbije, on je predsednik Njujorške akademije nauka, pa on je sve. A meni Amerikanci šalju papir koji Pupin popunjava da bi dobio pasoš. Ime i prezime ćirilicom. Mihajlo Idvorski Pupin. Zanimanje zemljoradnik. Doktor, profesor, akademik, predsednik piše zemljoradnik. Kad ja pod upom ima i zagradi. U zagradi farmera. Da neko ne bude u zbunu. Evo, Dalibore, molim te, podigni da meni ne padne na kafu ovu knjigu. Svi moji zvezdobrojci na koricama prvim, ovo ispred što je kameni, ne zadnjim, prvim koricama, ovo je Pupinov crtež. Pupinov crtež. Tražim u njegov urednik. Kaže, dobit ćete Pulitzerovu nagradu. Šaljite vašu najbolju fotografiju. Pupin crta krug, u krugu pastira, pastir svira frulicu. Nad njima su zvezde, oko njega volovi. I piše. Pa vidite, ovaj dečak, to sam ja. Ovo je moja najbolja fotografija. Ovaj dečak, to sam ja. Ovo je moja najbolja fotografija. Sram nas bilo. Nije on nesvetio sveti čovek, nego ga mi ne znamo. Čoveka koji je znao sve o nama, mi o njemu ne znamo gotovo ništa. Jedan profesor ekonomije uzme neke od darova da mi preračuna koliko to danas vredi kad ne javlja se. I ja rekao, ovaj pobeša, ali ja nisam imala puno, malo darova. Zove me čovek i kaže mi, Aleksandre, ti si sine pogrešila.
Pa rekao, profesore, ja nisam pogrešila, to vam je krnji spisak. A on mi kaže, taj tvoj krnji spisak danas vredi 2 milijarde dolara. Pa, ali znate vi kako je to malo? To je bleda senka onoga što je on davao. Kaže Nikolaj Velimirović, Bog mu je dao. Hteo je da daje i davao je. Piše naš konzul isto pismo za suze. Kažem ja Mihajlu Pupinu, svima novac daješ, propašćeš. A meni se profesor samo smeši. Odmahuje i smeši se. To je posle pasulja. Koju godinu? To je posle pasulja. Verujte mi, svi su oni bili u narodnoj tradiciji. Čitajte Marko Kraljević i Musa Kesežija. Svi pišu o toj pesmi kao da je to mera postanja i postojanja njihovog. Zbog toga se ja slažem da je mit istinitiji od istine. Najveća zabluda. Imajte u vidu, nije to zabranjena istorija, to je ukradena istorija. Stigne mi religija Jovana Cvić. Pa nije, pa on jugoslovenstvo, stigne mi religija Jovana Cvić. Nije u sabranim delima. Iščupano, Jovan Cvić kaže, ima nešto toplo u meni. Mnogo toplo. Mora biti da je to moja vera u Boga. Piše Jovan Cvić, kada je teško, a ja se ne bojim pred Bogom, znam, stoji moja majka, a pored nje stoji Sveti Sava. Ja se ne bojim. Piše o naučnom radu kada posle jednog brodoloma na reci dospeva u Studenicu. E tu napisah, trebalo mi je 30 dana, ali vam iskreno kažem, a da li sam ga u Studenici ja pisao? A da li sam ga ja pisao? Pa koji nam je antrak, cijela religija iščupana, čovek koji ima veze sa sabranim delima, ja ga pitam, on kaže, Aleksandra, ja ne znam. Pa kako ne znate? Pa ima u časopisima. Pa nisam znao. Pa to je Jovan Cvić, pa to je Jovan Cvić. Pišem u Pupin pismo, štampao je njegovu Pupin geomorfologiju, dao mu je novac da bezbrižno živi. I piše mu, ne hvali se, ne kaže, ej, ja ti dadoh novce, nego kaže, a uspeo sam da pokažem ovom amerikanskom narodu jednu nepismenu srpsku majku. Zamisli, veruju mi da ona može da pošalje dete u svet, da mu ne da ništa, a da to dete postane ja. Bio je predsjednik svega u Americi. Ogromne novce imao. Piše mu Sveti Sada Mardariju Skoković, al profesore, plačem kao što su plakali na rekama Babilonskim, natapam travu ispod sebe, crkva nam neće biti gotova. Pupin mu odgovara, ali Mardarije, pa crkva nam je gotova. Stavlja ček u pismo. I tako je završen manastir Svetog Save u Libertville. Jedan od ktitora bio je Nikola Tesla. Kako otkrivam da mu je kršteno ime Nikolaj? Dobijem krštenicu, vidim Nikolaj. U svim pismima Sveti Vladika Nikolaj mu piše dragi imenjače. Pa rekao Nikolaj, slično, ali ne. Nikolaj i Nikolaju, dragi imenjače. A neće dugo vremena proći, kaže njemu Nikola Tesla, a ti ćeš u svojoj sobi sedeti i čućeš gusle. Ajde, ja njemu kažem, gde ću bre da čujem gusle?
ispod jednog uređaja. Ništa ga tada razumeo nisam. Dragi imenjač, šta priča? Rekoh mu. Najbolji ja Nikola Tesla ima u ovoj knjizi, čini mi se, malo se dug vraća. Čini mi se da je svaka od ovih knjiga deo duga koji se vraća. Malo je Dalibore, malo je vremena, malo je knjiga. Evo sad će 10. Ja kažem, ko da nije bila ni jedna. 7 izložbi, ko da nije ni jedna. 300 tribina, ko da nije bilo ni jedno. Dragi imenjače, kako je moguće? Dolazi najveći srpski guslar i ratnik, Petar Perunović. Perun Nikola Tesla nikog ne prima. Prima Peruna, evo, za bukvar. Kaže Perun, a sve je izdržao. Sve. Dok nisam počeo da guslam starca Vujadina. Ja, stari Vujadin, a Nikola počinje da plače. Ustaje, uzima mi gusle i kaže, stani, Perune, stani. Ljubi gusle i kaže, par ti znaš da ništa ne dira, dušu Srbinu kao što to čine gusle. Šta radi Mihajlo Pupin? Vodi Peruna u Belu kuću, na Kolumbiju i na Sorbonu. Izveštaj iz Bele kuće. Sedi Perun, sedi Pupin, sedi Woodrow Wilson, predsjednik. Kaže, Perun u nošnji gusla. Pupin prevodi, našem predsjedniku se brada trese. Ko da je bilo pre 1000 godina, našem predsjedniku se brada trese. Divno je Perunovo iskustvo i pogled na Nikolu Teslu. Epske suze su bile Petra Perunovića Peruna. Stari Vujadin, smrt majke Jugovića, Marko Kraljević i Musa Keseđija, smrt Marka Kraljevića, o tome bih mogla dugo da vam pričam, to su obraci, to je bukvar. To bi trebalo i Biberića i svi mi da čitamo znajući da su s ovolikim očima u te stihove gledali ovi briljantni umovi. Nisu patenti stali na prsima Nikole Tesle. Ja FBI-u kažem, a patenti? A prošlo 70 godina od smrti, pa izumi. Kažu oni meni, a izumi. A nije prošlo Aleksandra, ne za američku državu, nego evo vam, evo šta je bilo na grudima. E, to može. I ja uvijek pobegnem iz muzeja kada je, kako se to zove, gde je pepeo. Ona, jeste. Ja bežim, sklanjam se, sramota me nije želeo. Molim vas, kucajte na YouTube-u. Sahrana Nikole Tesla, da čujete kako njegov prijatelj svira tamo daleko na violini. Nije vam svejedno. Reći ću vam nešto i za Ivu Andrića. Dokazi postoje, ali mi ne znamo. Ne brojimo mu krvna zrnca, nije pripadao srpskoj književnosti, nego se osjećao kao Srbin. Dao je, kad je dobio 69. Nobelovu nagradu, dao je ploču, rekavši, a neki ide ova pesma. I išla je ta pesma, Marš na Drinu i Nobelova nagrada. Ostalo u analima, pronalazi se lako. A znate kako je teško gledati pismo Ive Andrića, Srpskoj akademiji nauka. Ja sam Ivo Andrić, pisac. Katolik i Srbin. Ja sam Ivo Andrić, Srbin. Mislim se, jel treba glasnije od ovoga? Jel treba više od ovoga? Nema više. Reći ću vam iz jedno pismo Nikole Tesla. Rekao, Nikola, noću ja tako maštam.
majka ti je Srpkinja, otac pravoslavni sveštenik Srbi. Ajde reci da si Srbin. I rekao je u Njujorku arhivi jednog američkog advokata Teslino pismo iz 21. Ti prijatelju, znaš da sam ja Srbin. To gde sam rođen danas, pa mogu i Austrijom da je nazivaju, ali to ti nije moja narodna pripadnost. Ti prijatelju, znaš da sam ja Srbin. Ako nekome to treba da pokažeš, pokažemo prezime moje majke i moje oca. Evo ja odmah mi drhti glav. A ne, pripadam ja samo srpskom narodu. To ti je, prijatelju, najstarija srpska losa. I zašto mi to nemamo u bukvaru? Pa zbog čega? To je pismo crno na belo. Ja kad bi vam citirala sve što imam. Pupin traži onaj što nije prijatelj Miloša Kovića, ali je šef katedre za istoriju, izjavljuje naopako. Ja se i ne potpisujem ćirilicom, pa to samo neki ludaci. Pa ja bih mu rekla, gospodine Samaršiću, ludaci? Mihajlo Pupin tražio mašinu ćiriličnu, imam cijelu prepisku. Sva Teslina pisma konzulu Srbima bila su na ćirilici. Nijedno na latinici, ni Pupinovo, ni Teslino. Možda ludaci, jer smije mi ovo da priđe. Pa ja vidim, gledaš u kameru, gledaš u mene, ja ću pasti u nesvijest. Znate kako, mnogo bismo lakše disali. Vi u spisima njihovim nalazite veru. Meni je sve što je Nikola Tesla pisao slala Kongresna biblioteka Amerike. Sve što se odnosi na srpstvo, to nije preteće. Vidim, danas se svi bave njegovim izumima, ali niko da nam kaže da je najbolje o Milošu Obiliću pisao Nikola Tesla. Da je rekao, vidite, ima jedan orao koji leti najviše na nebu srpstva. Taj se orao zove Crna Gora, piše Nikola Tesla. Da zapušimo, kralj Nikola, da je najveći orden Mihajlu Pupinu. Znate, sve je davo ovako. 2/3 kraljevini Srbiji, 1/3 svih davanja Crnoj Gori. Hvala ti što brineš o srpstvu, piše mu kralj Nikola. Pa da se zadave sad dok to izgovaraju, kome nije u interesu? Piše Nikola Tesla Amerikancima na engleskom. Ima jedan veći od spartanskog kralja Leonide. Znate, on je bio Srbin. I on je izgubio život na bojnom polju, birajući trenutak svoje smrti. Mi kažemo, umire kao žrtva. Znate li vi šta je žrtva? Pita Nikola Tesla Amerikance. Kaže, znate li vi šta je veliki pesnik Goethe rekao srpskom narodnom pesništvu? A šta mislite? Šta bi Goethe rekao da je i sam bio Srbin? I ja na svoj blam i zbog svog blama pitam ženu u Kongresnoj biblioteci, pa vi ovo štampate ponovo. A ona meni kaže i posrami me. Gospođo, pa pisao je Nikola Tesla. Uvijek ćemo to štampati. Super. Mislim, divno za patente što i Nestore i sve zanimaju, ali iznad svega, više od svega, njegovo toplo srce, njegov pritak um, njegovo poznavanje srpske tradicije, njegovo citiranje reči majke Jevrosime, njegova smrt sa tamo daleko i srpskim sokolovima, pesma Smrt majke Jugovića,
o tome nemamo pojma. Sve što sam ja sad rekla, nije u knjizi. Biće, ali nije. A trebalo bi. U prvoj knjizi ko dodiruje čovek. Još ću vam ovo reći, opet te molim, Dalibore, da pokažeš. U ovoj knjizi Pupin sa jedne strane, a Nikola Tesla sa druge strane. Dve autobiografije, tu ih ja virtualno mirim. I tu smo grešni. Posvađa smo dva najudicajnija Srbina u Americi bez dokaza. Znate vi koliko ja dokaza imam da su oni sarađivali? Evo vam poslednji dokaz u jednom časopisu. Pita novinar Nikolu Teslu, novinar New York Timesa, nešto. A Nikola Tesla mu kaže, ima jedan najveći u nauci, najveći u svemu. Zove se Michael Pupin. Zove se Michael Pupin. I to je zavesti. Branio Pupin Nikolu Teslu u ratu struja s Edisonom. Branio ga sa Markonijem. Sve smo krenuli. Dobila sam transkripte sa suđenja. Vidim Pupinove reči, Pupin nije bio sujetan čovek. On bi sedeo ovde udobno, malo bi pio i jeo, ali bi sedeo udobno. Pupin kaže, nije Markoni. Andrew je bravi tvorac bežičnog sistema i više od ovoga. Ovaj svoj izum ostavio je besplatno na korišćenje čitavom čovečanstvu. Svi mediji američki, ovo je jedino. Dva Amerikanca srpskog porekla. Tesla i Pupin spasiće svet od ratova. Kaže novina, pitam Teslu, jer vi sarađujete. Tesla se smeje. Neće da mi odgovori. Poslednji koji vidi, a zamislite u našoj lošoj interpretaciji kao pokajnik Michael Pupin odlučio je da traži oprost od Nikole Tesle i Nikola Tesla stiže da ga vidi pred smrt kao poslednji čovek koji ga vidi u životu. Da vam kažem original. Original je sledeći. Supruga naše konzula kaže Nikoli Tesli vreme. Vreme je Pupin ode. On uzima šešir, uzima šal. Trči, ulazi u taksi, ona donosi slatko od pomarađene kore. Niti je Pupin smeo, niti je Nikola Tesla jeo. Obojica zgrabiše, pojedoše slatko od pomarađene kore. Pamti lekar, sram nas bilo. Pamti lekar reči, kaže Nikola Tesla uzima za ruku Pupina, kaže mu, moj stari, moj dobri prijatelj, plače, grli ga i tera nas, sve da izađemo. Ja sam mu rekao, Nikola, gospodine Tesla, 15 minuta. Ne može Pupin više. Ostali su sati, 15 minuta. U razgovoru niko ne zna o čemu su pričali. Ja sam videla fotografije i prepoznam Nikolu Teslu na sahrani je bio Pupinovoj. Ništa nije rekao, ništa nije zapisao. Ali ne onome što ih razdvaja, nego onome što ih spaja tokom života. Da, stvarali su svi. Stvarali nauku na drumu Marka Kraljevića. Evo ja vam kažem, Robinson Crusoe živi u našem Miki Alasu. Njegova ga je deka starešina Saborne crkve u Beogradu, piše Miki Alas. A moj deka u mantiji trči za mnom. Pa gde si krenuo, Miku? A ja pocepanog tura, bosonog, nosim neke štapove, kažem, deko, da lovim ribu, ajde, Miko. Bog ti pomogao. Piše Mika Alas.
87 pisama imam Mike Alasa Deki, starešini Saborne crkve. Svako se završava rečima ljubiti ruke tvoj Mika. Ne ljubiti ruku. Ljubiti ruke. Nemamo pojma. Najbolje knjige on piše. Najbolje vodi kroz svoje reči do hrabrosti i do slobode. Nikad nije naučio da pliva. Preplovio je Atlantski i Indijski okean. A Milutin kaže, ali Miko, ajde da naučiš da plivaš. Pa 11 puta si se borio za život u rekama. Pa moraš da naučiš da plivaš. Aj, pusti me, Milutine, naučit ću, ali ne sad. Tako da Milutin nikad, Mikalac, pardon, nikad nije dao Milutinu da ga nauči da pliva, ali preplovio je. Ivan Đaja. Sećanje Ivanje Đaje donosi mi Njegoslav Đaja. Kažem, jel vi znate koliko je ovo divno? Ko što zna? Pa zašto nikad nisu bila objavljena? A komunizam? A rekao, ajde, Njegoslave, komunizam ne postoji već dugo. Pa ne postoji komunizam, ali više niko ne zna ko je bio Ivan Đaja. Ivan Đaja je nasledio malu Francusku akademiju nauka Aleksandra Fleminga. Ivan Đaja je bio otac hibernacije, prvi pisao veštačkoj inteligenciji, jedini Tite izglasavaju za akademika, svi akademici ruka gore, Ivan Đaja obe ruke dole. Po toj časti ostaje upamćen, život mu sačuvaše Francuzi u sred komunizma. Obe ruke dole, Ivan Đaja piše. A ništa ne može biti na sreću ljudsku ako ne počiva na ljubavi prema dobru. Idem ja sa svojim učiteljem, mali sam dečak, ima negde 7 godina, prema opisu čini mi se negde blizu Kalenić pijace. Ali ne znam, ide nam star čovek u susret. Meni mu učitelj kaže, Ivane, poljubi mu ruku, ja mu poljubim ruku. Kaže mi učitelj, Ivane, ajde sad onu pesmu, ja recitujem. Pomiluje mene čovek i kaže mi, dobar si ti, Ivane, dobar. Pitam ja učitelja, pa ko je bio ovaj čovek? Pa to je taj čovek koji je napisao Ivane pesmu. To je Jovan Jovanović Zmaj. Ja od tada, ja ceo život mislim, što mu poljubih samo jednu ruku, što mu nisam obe, što onako ofrlje. E, to je nauka na drumu Marka Kraljevića. Evo, da udahnem. Joj, Aleksandra, odakle krenuti? Aj malo da te nešto pitam. Ovo je baš nadahnjuće. A valjda nije slučajno, evo, opet, pominjala si onda, ali nešto se nisam nakačio, na Mardariju Skokovića, evo ti sad govoriš na mestu gde služi sinovac Mardariju Skokovića. Oca Žarko Skoković je njegov sinovac. Stvarno? Koga sam malo prepominjao. A Mardar je crkvu gradi, umire od gladi. A pomaže ga Mihajlo Pupin. Pa evo, izgleda smo svi tu na okupu. Pa kaže, evo sad, tvoje isto, da pomenemo i tu knjigu, sledeća knjiga je Hrvatima s ljubavlju. Pa samo što nije izašla, moram da kažem, a nije rogobatna. Aca Gajšek 7 mojih knjiga je izdao već, Agape, kaže, jer i ovo ja moram. Rekao, ne moraš, dobro, mi smo hrišćanska izdavačka kuća, kakav ti je to naslov? To s ljubavlju. Pa rekao, iskren s ljubavlju, kaže, samo je odbranjeno dokumentima da su Živo Gundulić najveći srpski barokni pesnik. Čitajte Osmana da vidite srpstvo. Ivo Andrić,
Ruđer Bošković, evo reći ću. To nije ušlo u knjigu, ušle su u druge stvari. Kaže meni, dobro, ajde to da ne pričam. Slobodno, udri. Jel mogu sve? Udri, udri, slobodno. Kaže meni, o, jedan veoma utisan čovek koji više nije među nama, ali živeo je jako dugo, skoro 100 godina. Kaže mi je, nemoj Ruđera Boškovića, a dosta s tim Pupinom, te pravoslavac, te Srbin, mi smo se dogovorili. Ja rekao, šta smo se dogovorili? Mi nećemo da diramo Ruđera, Hrvati neće Nikolu Tesla, Hrvati uzeše i glavu i noge Nikole Tesle. Otac Ruđera Boškovića, onaj Hercegovač Nikola, koji ulazeći u Dubrovnik prešao u katoličanstvo, kupio je ruku Svetog Save, jedino što nam je ostalo, koja se je čuvala najviše u Mileševi, kupio, ima i koliko je zlata dao Turci. Brinuo, bodrio, hteo, Ruđera vaspitavao, ali upokojio se. Kad je Ruđer imao 10 godina, onda dođoše jezuiti koji su malo pokvarili ovu priču, ali oslobodio se Ruđer jezuita, otac Srbin, čist, dragi Hrvati, s ljubavlju vam kažem, otac čist Srbin, majka Italijanka i eto vam Ruđer. Tačno. Pa pomenuo smo malo pre, to se htio da se nadovežemo, protugolijana, on kaže da ga od istorije interesuje samo ono što je ušlo u epe. Sad, malo naroda iz ovih prostora uopšte u svetu ima ep. Imaju nešto malo Grcije, ali to ne može se meri sa tim. I kaže on da u principu to je ono što treba da nas interesuje. I nešto bilo dotaklo, pošto sam pomenuo tebe i čime se ti baviš, on je slep, a jel te nije mogao da ukači sve to do sada, ali prepričat ću mu. I on kaže, je pominje ona gusle. Rekao, pominje. Kaže, nešto ja ne volim i sad, znaš i sam ove teslijance i ovi koji se to bavim vanzemaljcima i ostalo. Ne. Kaže, nekako uvek oni propuste gusle da pomenu. Ja nešto ne verujem čoveku koji ne pomene gusle. Pa ne može njihovo... da ne pomenemo. Potpuno je u pravu. Možda je slep, ali on vidi odlično. Ma vidi on bolje od nas. E sad, hajde da te pitam ovo, kad je se krenulo? Mislim, jesi ti izgovorila u prvom razgovoru sa mnom još pre odavno, ali otkud ti u ovome, otkud ti da... Ja sam, sad već moram da budem, a došla sam, izazvana sam, dobila sam u porodično nasleđe monografiju Visokih Dečan. A moja devojačka slava je Stefan Dečanski i ja otvorim monografiju, na prvoj strani piše štampano iz fonda Mihajla I. Pupina, Srpska kraljevska akademija. Pa ne znam šta radi ovaj otac Kalemova i počnem da istražujem. I počne da mi dolazi. Da dolazi neviđeno blago. I kaže, mama, nemam para, moja majka. Dobro, sine, bake su ostavile zlato, ja nemam drugo. Proda sve i da mi pare. Tako je počela priča. Monografijom Pupin je štampao Manasiju, Dečane, Studenicu, Marko Manastir, naravno. Znači, niz stvari, ali ja sam, to je ogromna kutija, puna ilustracija u boji, divna, i tako je krenuo. Dečanima, koji me jako vole, koji ja više od svega poštujem, dolazi mi žena na izložbu i kaže, imam nešto baš. Znate, moja porodica ima 11 članova. Svi smo se složili da je ovo kesi vaš. Ali vi otvarajte tek kad ja odem. Ona je otišla. Pupin je bio urednik, supervizor Sveti Vladika Nikolaj, njegov primerak potpisan knjige Srpska pravoslavna crkva na engleskom 18. izdata u Londonu, ja šaljem Dečanima, rekao, vi se molite, a ovo čuvajte. I on mi rekoše, monahi saj, mi ćemo se molimo ovo, ako treba, mi ćemo i da čuvamo. Aleksandra,
hvala ti puno na snazi. Ma nema na čemu, izvini, ja ostao bez daha. A trčala nisam. Sve moje trke su duhovne trke. I nadam se da ovo neće biti mrtvo. Molim vas, zapalite mi sveću. To oni se mole za nas. Eto, red je da mi znamo da je Nikola Tesla bio Srbin, pravoslavac, kršten kao Nikolaj, da je Mihajlo Pupin bio Srbin, pravoslavac. Da je Milutin Milanković bio Srbin, pravoslavac. Pa gde ćemo dalje? S ljubavlju nama. S ljubavlju nama. Ovo će, znaš kako, Bojane, pokaži korice ove poslednje. Nisam ponela da vidiš korice. Pokaži Daliboru korice. Da vidi korice pa da razume što neki pobegoše i utekoše. Jel imaš korice? Pa to. Da vidite korice i bit će vam jasno. Zašto su ubaviti? Vidimo se, ja verujem, za nekih, ono, možda malo više od mjesec dana da pričamo opet o epu. Molim te, jer Pupinova zavetna knjiga koju sam ja izdala sa dodatih 50 strana, koju treba Gape da izruči vrlo brzo, je njegov put od fizičke, citiram, do duhovne realnosti. Pupin govori kako ne postoji nauka, fundamentalna nauka bez vere, i govori o tome kako su fizička i duhovna realnost plodovi istog drveta saznanja. Pa vratila sam priču njegovu o tome kako on naučno zna da duša živi i posle smrti čoveka. I moram i ovo da kažem, poslednji intervju, on leži. Čuveni tada novine New York Timesa kaže. Sedim pored jednog pastira, idvorskog pastira, koji je bio, vidite, jedan od najvećih naučnika 20. veka, profesor Repupin. Da li vas je nauka odvojila od Boga? A profesor Pupin mu odgovara, ali prijatelju, mene nauka približila Bogu i veri moje majke. Nadam se da će moja nauka i druge ljude približiti njenoj veri. Hvala ti puno. Ma nema na to. Yeah!